Люди, прикликвам да им кажам обавезно се субскрибите на канал да Никола преже 70к. Иначе ја имам канал кој ќе бити у дескрипција види. Тој тоа. Уживите во видео. Окей. Линда ли е тур? Ли ти лази Никола? Добро. Нема га, нема га. Срећу. Добро, нема га, сад му бе да. Ева. И люди, далас! Никола није ту, тако да ћемо да играмо Clash Royale 2v2, не знам шта ћемо да играмо, ајде, 2v2, можем. Ајде, видет ћемо шта има по кланове, тражи Хога, ништа, Виктори Челлен. Окей, лагамо га акаунт. Окей, люди, Никола није ту, ја ћу сад да снимим видео, а он то неће да зна, тако да, ајде. Овде ћемо на деку. U broj 5 uzit ćemo Lumberjacka, uzit ćemo, ajde, Valkyru, zato što je ljudi baš dobra Valkyra, baš je dobra. Onda ćemo da uzmemo, ajde, može, Hog, što da ne. Za sada imamo samo jedno Legendary i dve Rare. Uzit ćemo Skeleton Army, pa ko još ne voli Skeleton Army? Neću Goblin Gang, nerfovali su, ali je dobra kartica. Uzet ćemo Logi ako su nerfovali, meni se sviđa ta kartica. I to baš puno. Nećemo Inferno Tower, slab mu je level, bože Nikola. Uzet ćemo moju omiljenu i favoritnu karticu Electro Wizarda. I zadnja kartica koju ostavit ćemo Zep, pošto ja volim zadnje kartice će bude Bandit level 2. Da, ljudi, to što ste čuli, Bandit level 2. I ajde, idemo 2v2, please it's friends. A neću da šerimo klon, zato što ih je baš malo. Quick match. Ajde bre, 100 godina će da traje ovaj quick match. Evo ljudi, neko juša. Okej, dobro, ima neki jeli. Ima neki Elite Barbarian deck. Evo ga Lumberjack. To nam je Lumberjack. I Hog. Kreće sa Gidgetom, a? Misli je lik gde je opasan, ne pa nije. Night Witch, wow ljudi. Očigledno, zato što su ovi likovi Arena 10 i tako Arena 9, pa ono. Logično je da imaju Night Witch i te legendarne kartice. Moram da stavim Lodge. Lodge, ajde Lodge. Skeletor Army, brate, na kom je ovo levelu, vata. To je elitni. Čuvam ovde Zep. Ne, ne treba mi Zep, nije stavi Skeletor Army. Ovde čak nema. Za sad nas vodešte najgore. Opa, ako ovo ima Hog level 8, isto level 7, dobre, kako je ovo dobro, kako su se razdeli. Oh my god, ljudi, šta bandit kida još na level 2, oh my god. Ovde je Electro Wizard, ovde je Arčarice, ovde je logo, ovo sam baš ljudi nubuske radi, trebao sam da čekam sad da ste grivi. Ali ipak ima Valkyru, tako da to će onda preduzmem za sad. Ajde, uzet ćemo ako niste znali. Electro Wizard može da se najlaganije reši sa Skeleton Army ili tako tim goblinima i to. Ajde, uzet ćemo sad ovdje Lumberjacka na ovu stranu. Zato što je ova strana već gotova i sad će Lumberjack da spema ko Nikolu PvP-u i ko svi igrači i Balkanci napiju i ovdje. Ljudi, Lana Wizard duje noga u Rage-u, a nije Rage-ovan. Boom, boom. Ma, ljudi, gotov taver, kraj, kraj igre. Evo ovdje log za kraj. Jel ovaj ljudi zna ko je u areni 10? Pogledajte, on nam aktivira glavni taver, a nije nam... Evo ovdje Silver Chest. 3 krona. Obično, evo, pozdrav za Nikolin klan od mene.
Nadam se da neće da zna da Ulja igram. Ajmo opet quick match. Evo ga. Lumberjack. Go away, ne znam što piše. Evo ga neki Viktor tamo. Znam je to Balkan, bože. Mislim, Nikolo zna. Kje. Ajde, ćemo da stavimo Lodge. Tako je zovem Lodge. Oh my god, boom! Boom, puklo sve! Koga šiš Inferno Dragon, ali je strele. Jel ovaj normalan, pa ja mogu da sredim Inferno za čas. Bandit level 2 isto, oh my god. Valkira, joj. Ljudi, Lano će da nas pobede. Ne znam šta da radimo ovde. Lajde, šta ću, takav je život. Moram da uništim princezu. Ako su nerfovali log, da ne može dublje princezu, neću dignut Clash Royale, neću. Bum, vidjela? Žeka dr. Ovdje ću da stavim koga i sad ću on za zep. Oh my god, balon jest. Joj, ovo sam prelošo radio, joj, samo što si to uradio. Ajde klon, bum. Boom, gotov tower, boom. Ostalo dva i oni dovrši, ladno. Zap, Electro Wizard i... Oh my god. Lano nije princezu uništio. Nema veze što nam je uništio tower, mi za sada vodimo, samo ćemo da se branimo, ne znam pojma što ovdje da stavim. Ajde, stavi više tu hordu i kloniraj je. Ja, ljudi, ko što vidite, ne znam šta da stavim. Joj, ali je ovo napeto. Ali je napeto, ljudi. Dobre. Idemo. Daj. Ajde. Ajde, Elektro. Ajde. Idemo. Imao je isto helta na glavnom taveru. Što je meni smiješno. Ne znam što da radim. I bandit, skarmi na bandita. Pustit ću ovog minera, ne mogu da stavim vlog zbog njega. Da sam vlog, zato što je to bukvalno ivica mapa. Ajde. Boom. Ajde, ovi spije goblinči. Ajde, ovi spije goblinčići. Ovdje log. Ovdje valkira. Joj, ne. Ništa, ljudi, barem smo jedno uspeli da pobedimo. To je bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidjelo, ostavite like, share, subscribe i to je to. Ćao!